Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Evo idemo nešto do bake. I onda ćemo od bake u drugi Kaufland. Onda ćemo u Kaufland, da. I onda... Kaj nam se nađe na kupu. Da. Onda ćemo tamo... Pa ne znam, moglo bi čak i u Konzum. Malo. Da nismo samo u tom Kaufland. Mogu. Da, malo za promjenu. Šta je? I tako, ljudi. Ona se probudio u međuvremenu. Da, ona se probudio i tako. Malo promatra i... Ona bude ogladnio. Sad uvamo nekaj kupinu u čajnu za papat. Budemo kupinu u sve i tako. Bude s nama radi ručak, večeru. I tako. Tako vam i to, ljudi dragi. I to je to. Opala! Može niš polako nam zamuriti. Ali dobro, znam. I što je to? Eto ljudi, lijep je dan, novi... Zapravo zapada sunce, ali i dobro. Pa dobro, zapada. I tako. Vidjeli ste prezentaciju, nove kamere, nove antene. I sad kad se vratimo doma, onda jedan video završim do kraja, drugi ide van. I tako, ja imam to već priliku pogledat. I to je to. Šta ćeš? To je tako. Da, mali koda, ko? Ko vam imam, da. O, vino. Pa Bože. Kaj ljubav, opet ti se prikolica otplaćala. Opet ti se prikolica otplaćala. I tako. Ja ne znam, sad bi tu čovjek više rekao na to sve. Kad to gledaš koje su to bunjoloze i to svega. Koliko je prošla kod kak smo bili kod Božice Isuse Bože. Još ovaj smo bili u vezi. Pa gled nas sad. Da. Kak smo je evoluirali. Pa, veza, pa. Pa zaruč. Pa zaruč, pa evo sad brat. Pa, diži bolje. Tako da oni. Pa, lijep je dan, sad ću mi otići malo prošetat, malo shopping. I dobro, malo ću mi Ivana prošetat. Onda ako ne bude... Ne znam. I tako. I onda imaš zrašetnje kaj si mislio. Pa da. Malo Ivana razgledava igrač. Znači. Tako da onda. Malo dobrica je on. Nemam, ja s njim. Uopće nemam nikih problema. To kaj nas je neko prijavljivo na nekakve budalaštine. To su laži. O, nema. To ko nema vlastite djete i ko nije prošao kroz djetinstvo svog djeteta, ne da što neće biti roditelj ili majke. Jer ovo je mlađa populacija.
uzmu babysittericu i oni odu raditi, ne znam šta, i to ti je to. No, to je najlakše. A najteže je biti odgovorni roditelj, to ti najteže. Jer iza svoga, iza djela svoga djeteta ili nešto ti moraš stavati, to su činjenice. Znači. I moraš slušati svatko ko ti šta priča. Nemreš vući tempo i ne znam što. To je tako. A to kad neko daje zapravo pa ti neko ugrožava život i radi te budalom do slovce, onda ne znam. Tako da... Trebalo bi to svašta urediti. A kaj ti tak smutno, kaj to ti? Kaj ti tak nerasličljiva? Budi rekla, naša prijateljica iz Njemačke odmah će ti poslati komentar u inbox Instagrama. Svi gleda, kaj ti tako umišljeno? Kaj samo šutiš? Kaj samo šutiš? Budi odmah to. Evo, ja ti se zaklinjem da to tak bubilo. Tu tebi petke odvezane. Misli, čekaj, moram stat da bi ovog nahranio. Čekaj da ima stvarno baterija. Da, a da. Baterija me opominje. Baterija me opominje, da, moramo nešto napraviti. Jer inače nećemo moći snima dalje. Jel' tak, sine? Da vidimo. Aha, sad puni ko veliki. I evo, krećemo dalje. Što bi rekla tva mama, da iste pare. Upa. Što je bilo? Kaj joj majki? Jel ti teško ljubavi? Jel i tebe trebam nositi? Zašto? Pa dobro, bit ću magarak, pa ću vam sve torbe. Pa dobro, sad ćemo otići gore. Pokupovat sve kaj nam treba i da vidiš veselja. Otit ćemo Made in Konzum ili ne ide i dobro. Čekaj Ivane, mama, prebacuj torbu. Oh,
Ajde đače, ajde đače, idemo. Ajde u školicu, idemo. Daj šoti. Idemo u školicu, da. Da, da. Mamica ide u školicu. A sin ju prati. Da. I Ivan se vraća kući sa tatom. Aha. Pa da. Da, ovo je pak. Evo, koga? Pa ti to meni nogu podnećeš. Jeli? Ha? Ti to meni nogu podnećeš. Ne. Pa kako ne ljubavi? Pa ja skoro pao. Preko Ivana. Viš, beli bice, pa. Da. Ja čujem se te tata priča tebi, ja ti se beli. Ja ti se mama beli, da. Da, da. Jo, ne. Da, da. Bak me je lijepo, man. Sad je bilo ujutro. Čovječ, ja kad sam se ujutro zbudio, kad sam išao na WC, kad sam osjetio iz hodnika, kak zima prozire, skoro sam si ja ja prehladio. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Da. Jajca. Pan. Pim. Pek. Da, da. Da, da. Da. Nešto razmišljam, da. Nekaj si razmišljam. Razmišljam se to bi mamu i tatu. Za noć na mlače za hodan. Da, da? Da, da. Ma, možeš ti, sine. Navlačit mamu i tatu za nos, ali ja ostajem pri svom odgovoru. Možeš ići sa bakom ušetit. Kažeš, baka, ja bih setar. Da. Pa mislim da ti ipak bolje da lijepo sjediš u kolicima i da se lijepo... Da, da lijepo sjediš u kolicima, da sviraš svoje moderne bubnjeve, one virtualne i dobro. I to je to. Oho. Pišem. Kaška, kaška. Da. Ne znam kaj bi čovjek više rekao na ovu državu i na ovo sve. To je tako nekako.
Да, Мангара се пробуди, да, да. А сега си не бъл нищо. Да. Да, това да он. Да, не бъл, сега е било. Moram zarobiti ovo, presnimi da mu sutra to dostavim. I to je to. Ne znam kaj bi čovjek... Kaj bi čovjek više na to sve rekao? Život u Hrvatskoj je skup. To radit moraš. Da. Tako je to, da, da. Sutra ili prečetno na kakvom? Ma, možda odemo sutra. Sutra ću onda izlako tebe gdje dovoljte pivu. U sutkovu, sako neće, a ne mogu. Da, ne mogu. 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 Ne Ne, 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 mi. Ja ne. Počeli smo, počeli smo. Ej, Ivane, Ivane. Ne, hladna počinje biti. Ne, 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 sam ti reći tako, hoćeš, nek šeći, sada mi ne vrati. Pa ću ostati jednu večer i onda se dra. Ne moramo. Ivane! Ivane, kako? Kako? Kako se se kola? Joj, nisam punjeli medika. Pa, kaj da mi je rad? Pa, kaj da mi je rad? Pa, kaj da mi je rad? I opa! Je, je. Optika panda. Optika panda. Joj, ne znam što bi čovjek. Više tu na sve reći. Ovo je uvijek mogo maknuti. Ona uzme. Da ih se makne. Bicikla, da je ne bicikla na veku. Ovo je tako. Bože moj. Ne znam.
Da, baš je, baš je ono. Ali baš ono, osjetiš kako ti za uši reži. Baš ono, baš se osjeti. Jo, ne bi ja na ovoj zimi sad sjedio i vani kavu pio. Da. Da, Ivan, da. Ja stižem još malo bak. Da. Crpi ti još malo kao. Još malo bak. Ja sam i fanica. Ma da, hoću. Zato, može zato i viće. Mi si je hodata. Pa ne znam. A ne da me je voditi, ne možeš. Da, da, ne znam. Vidiš, mama, voće prikolice. Jesi ti to vidio, Ivane? Može i tebe stavimo tu torbu dole. Da, smo veliko dva, mi je smrčo. Aj, Ivane. To bi gledam. Meni se pitao, razmišlja. Joj, tata, daj, ne mogu. Da. Daj, daj. Da. Tako, već. Joj, ne znam. Primjeti ovi golja. Sada se moram najviše ručiti za ovaj endokrinu. Moram piti za valporate mogu vaditi na rebru. Ako mogu da nemam, ne moram gdje dugdje letiti. A gdje letiš? Kaj ti? Nego gdje dugdje ići za vađenje. Da. Oj, oj, oj. Ivane, ajde smiri se. Da. Ne znam kaj bi čovjek rekao, no, to je tako nekako ovo. Koji taj Bukovac? Pa nema nikakve trgovine u blizini, on je mali kontun gore. Pa znaš što ono je liči? To je selska trgovina čovječa. Ti nemaš kaj, mislim. Ne znam, jednostavno... Ono, prehrana je najbliže zapravo. Da, a tamo nemaš taj puno. Da, zato bi trebali. Ti nemaš, u toj pre... To je nešto pri... baš ono. Ima, da nema i sad uđe, evo sad stižemo bakom. Da, evo, sad ćemo ići za bakom. Ako hoćeš... Meni. Ćemo bakom da malo samo prošeći. Da. Mi bi te voljeli voljeti, ali... Ne možemo jedna kolica gura, druga... Vučiti. A, ne znam. Izgubit ćemo i da dobijemo na ruke, izgubit ćemo jako puno vremena za kao onda. Onda tak niti ništa pravili jer moramo se povratiti po kolice i onda vratiti se doma. To je od 8-9 sati ništa. Ne znam. Tako da, onda.
Da, oni se prepozni i sad mi se prepozni u banci. Da, sad bi on... Da. Tako, da. Sad bi bio bajan. A ne, nije stvar da je lijepi dan, da je toplo. Pa da smo... Da smo ranije išli, onda... Da, onda da. Meni je drago da vam prohodio, meni je to ono... Meni isto, nisam rekla ništa... To nije mi drago, nego... Drago mi je što je prohodio ovo. Malo čudo. Je. Šta je to pri toki? Ovo već mi zimu. Da. One male formeti. Da. Joj, to nisam tak dugla. Pa to? Djela da to nije. A nekog je to bilo ono... Hit, dok je to tek izrašlo. Da, joj. Tamo gore u Štosovoj je bila ta koja je samo pekla taj dućan. Isuse, tog smo se ja i Sara nakupovali. Pa sa špekom, pa sa marelicom, pa sa mandimijom, pa sa čokoladom. Pa ne znam s čim sve nije to bilo. Tak da on. Šit maca. Na pola. Tako da ono. Tako je i do svoje. Šit, šit, sraca je. Da. Tim si pak bić. Tam da nam moram. Tako, tako da ono. To je bilo i. Da, to ti je negdje i dve i druge, treće, to bilo je. I onda je to godinama dosta trajalo i onda smo svi to počeli raditi. I Pankrek, i Dubravica, i Mlinar, svi imaju to, dakle, te uređaje. Tak da. Nije to to. Ti godina kupovala po ruci. Joj, da. Po 10, po 20, po 30 deka, po 40 deka. Da. Po pol kile. Da. Budeš negdje, ne da se niš drugo kupiš, kupiš toga. Da. I jedeš cijeli dan. Je, istina, istina. Ali ipak je najbolja bila ova, gore na Rebro, onaj dućan. Mislim da još radi, preko puta Rebra, onaj... Joj, ne znam, znaš šta, gore nisam bio, uuu, još je bila ona stara, jugoslavenska, evo Ivane, stižemo, još je bila ona jugoslavenska zelena zgrada, to je bila u Per pločama. Pa tamo, 20 deka salame, i se i žemlja bila, one velike nekad žemlje što su bile. Da. Tako pa su radili sedmiće. I onda sam jedan put samo dalje su ostavili prodavati. Došao zakon, ne možemo, ne smijemo više raditi sedmiće. Da, vidim. Morate sami raditi. Da. A negdje su čak i provukli zakon da tu mi pećivo ne smije prevedu. Ono. To bi po skrivečki znali ovaj prevedo sandvič, kruh i da. Ne znam, meni je to bilo bolje ono, uzmeš liziku, dajte mi 10 deka mortadele, 10 deka salame. I to je ono, to ti složi lijepo, uredno, ono, čistina. Ne sad više, ali kad gledaš sad imaš gotove brze sene. Da, sad i zbog toga je to i uvedeno. Da. Pa da ti ono, kaj god da napraviš, to je ono, to su takve stvari kakve jesu i to je to, ne mreš ti. Da gostiš, moraš kupit doma salamu, kilo ili pol kile salame i na kraj doma. I jedi koliko odiš. Ja sad kad dođem mirovinu i to sve, lijepo salama, sir, ovo ono,
malo neke dobre majoneze, sempa i da vidiš. Toster imamo, imamo sve. I vergla, eto ti video za kanal. I da vidiš od tebe. Eto, vidi, mi jedna vas tu napuštamo. Vidimo se u idućem kadru, eto da će biti Ivan s nama. Ili će biti pored bake, to ne znamo. To ćemo vam reći kad vidimo stvari. I to je to, a do tada... Da, lijep pozdrav.